Zorane, koliko vi imate svinja? Sad trenutno 100 komada. Došli ste ovde da izložite jedan problem koji je nastupio, to je niska cena. Da. Šta ste sve ovde izložili? Pa da ste se sve konkretno požalili? Požalili smo se na sve što je moguće u ovoj državi, a što je najverovatnije pljačka ovog seljaka i naroda. Požalili smo se na cenu svinja, požalili smo se na cenu tovne junadi, požalili smo se na cenu mleka, neisplaćenih subvencija, žalimo se na uzimanja za socijalno i za penzijono. U jednom domaćinstvu imate da dve, tri generacije i svi plaćaju socijalno i penzijono. A u sledećem domaćinstvu, pored toga, imamo šest ljudi koji primaju po 7.000 dinara mesečno socijalne pomoći. To je nepravedno. Prvo su nam uzeli radnu snagu davajući tu socijalu, a na drugu stranu su uzeli od nas velike pare. A jedna stvar, najvažnija stvar od svega ovoga je cena svinja. Je pala na 120 dinara i nema šanse, država nema mehanizme tu cenu da popravi, niti nama da izađe u susret, da nam pomogne. Ovakav skup nije bio prošle godine, ni pretprošle, kada je cena svinja bila 200 dinara. Šta kažete na to? Pa ne kažem ništa, cena svinja 200 dinara je dobra cena, jer mi radimo na 168 dinara, je to svinče, treba nam 168 dinara po kilogramu da bi ga odgajili. Šta mi imamo na 180 dinara? Nemamo ni 1000 dinara kad platimo veterinarske troškove i sve ostalo i ne daj Bože nekog uginuća. Cena svinja je 200 dinara, sasvim normalna, ali mi smo zadovoljni sa 180. Pa poslednji uvoz svinja u Srbiju, cena tih svinja u Srbiji je izlazila 192 dinara po kilogramu. Ali su naši klaničari uvezli te svinje zato što su znali da će posle dva meseca da od nas uzimaju svinje za džabe, 50% jeftinije nego što su bili, da će pokriti te svoje troškove što su imali prilikom uvoza. Evo, sad smo pričali sa čovjekom koji je bio na farmi u Lincu. Taj čovjek ima farmu krmača, 350 krmača. On je svoje prasice dao po 35 evra komad, ali mu je država nadoknadila. Imaju te organizacije, mi nemamo te organizacije, mi treba da se udružimo i da napravimo neke organizacije koje će nas štititi i braniti od monopola, od velikih i jakih.